Hej, ja sam Dino, IKEA dizajner. Ja sam dizajnirao ovu kuhinju. Za ovu porodicu najvažnije je da mogu da brinu jedni o drugima. Kuhinja je dizajnirana da odgovara njihovom novom načinu života i rada. To je mesto za druženje i zajednički rast. Potreban je izdašan prostor sa velikim trpezarijskim stolom, prostornim radnim delom i puno prostora za različite dnevne aktivnosti. U potrazi za prirodnim i zdravim načinom života, porodica uzgaja svežu hranu i konzervira povrće. To nije samo hobi, već deo njihovog životnog stila. Ovo su moje 3 saveta. Prvo, koristi sto za druženje sa porodicom i prijateljima dok kuvaš, spremaš ili radiš domaći zadatak. Stolica sa stepenikom deci olakšava da učestvuju u aktivnostima u kuhinji, dok usvajaju zdrave navike u pogledu jela. Drugo, kreirao sam funkcionalni prostor za uzgajanje začinskog bilja na kolicima. Kako bismo u ovome bili uspešni, važno je imati odgovarajuće osvetljenje, posude i zemlju. Stolica sa stepenikom ponovo je odličan dodatak, podržava dobru ergonomiju. Moj treći savet tiče se brige o odlaganju hrane. Polica za odlaganje treba da se nalazi u prozračnom prostoru, van direktne sunčeve svetlosti. Koristi različite dodatke poput kutije ili tegli, u zavisnosti od vrste hrane. Ako je hrana pregledna, manje ćeš je baciti. Pored toga pruža prijatan vizualni doživljaj. I za kraj, uklapanje tonova dobar je način da postigneš mirnu i opuštenu atmosferu. Ako imaš veliki element za odlaganje, neka tvoj zid i element za odlaganje budu iste boje kako bi vizualno bili uredniji. Nadam se da sam ti dao neke nove ideje za kreiranje sopstvene pijace. Isprobaj neke od ovih saveta u svom domu. Ćao!